pozdravite veliki orkestar pod upravom Aleksandra Ace Sofronijevića, najbolju podršku na svetu Saša Žiku Jakšića, najboljeg predsjednika premijera Sašu Miloševića Vareta. Dobro večer. Večera sjajno pojačanje, naša sjajna drugarica u žiriju, Milica Todorović. Dobro večer. A navikli ste da imamo i specijalnog člana žirija. Večera zaista specijalan. A ko je, vidjet ćete sada. Jedva sam vas pronašao, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Vi ste? Bogoljub Šaulić iz Basanskog Grahova. Vi ste se bavili glumom? Jesam, glumio sam u emisiji Znanje i manje. Šta ste radili tamo? Statirao sam u kukuruzu. Ali samo u prve dvije emisije, u trećoj nisam radio ništa. A zašto? Pokupio me Mile s kombajnom. Zbog čega je Pepito tužan, ja ću vam reć. Pepita ga je opila i neće ga već. Pretjerala je mlada sad u ponosu svom izdato. Pod balkonom njenim pjevamo. Kod pića nije važno koliko čovjek može da popije, nego da zna kad treba da povrati. Vrlo dobro. Služim narodu. Za ovo imaš nagradni vikend. Reste mi to sutra kad se otriznite. Ne može sutra, ali ga uzmi sad ili nema ništa. Onda ništa. E to cijenim, svaka čast, majstore. Druže, počnu će vozi. Izvini, nisam znao. A ja sam bio zaljubljen. Godinu dana. Celu godinu. O, majko ti, muke žive. Pao sam ono, na S. Kako se ono zove? Koje? Ono kad si tužan. Depresija. Depresija. Hadžikapić-Begović, poznati pre svega, priznat glumac u regionu. Emire, dobroveče, dobro nam došao. Dobroveče, bolje vas našao. Jako sam sretan i počašćen da ste me pozvali u ovu emisiju. Nije nikakvo laskanje, niti vam se dodvoravam, niti pričam neku blagoglagoljivu priču. Zaista, ova emisija je nešto što u poplavi, dakle, srušenih sistema vrijednosti kad su u pitanju elektronski mediji, daje nekako nadu i neko je svjetlo na kraju tunela. Emisija je jako, jako, jako gledana i u Bosni i Hercegovini i u Sarajevu. Tako je, bravo, hvala i vama što ste se odazvali večeras našem pozivu. Ja sad moram da se prisjetim samo jednog detalja koji možda ne zna šira publika. Kada ste sedeli sa Robertom De Nirom u kafani pored svog zlatnog glava u Sarajevu, jel tako? Robert De Niro je zavidio što vi imate zlatnog glava tu kraj sebe, ali vam je rekao da prava karijera glumačka počinje između od 55. godine pa nadalje. Mislim da je tu jako velika sličnost sa našim Žikom Jakšićem. Da je u stvari Robert De Niro prepisao našeg Žiku Jakšića. Evo, ličimo, vidi se kako ličimo. Jel tako, Emire? Da, jesi, kako ne. Pa vidite čovjeka kako izgleda, ko slika Dorijana Greja, ga znam ovako prije 20 godina isto izgledao, majke. Hvala, bravo, Emire, znači, ova emisija podmlađuje, bravo. Emire, hvala, evo, izvoli. Ovo je tvoje mesto kraj Milice i Mareta, a mi krećemo, poštovani gledaoci. Ko otvara večerašnju emisiju, vidjet ćemo sada. Ja sam dijete koje su dugo godina čekali, 12 godina su bili bez djece, mama i tata. Tako da sam ja rasla sa jako puno ljubavi. Ja sam ćerka dvoje plemenitih ljudi i jako sam ponosna na to. Kad sam bila 8 godina, meni roditelji kupe harmoniku. I upišu me u muzičku školu, privatne časove harmonike i svirala sam klasiku. A sa 14 već sam bila solista između 25 harmonika. Bila sam jedina koja se izdvajala i koja je solo tačka izvodila za prvomajsku proslavu, Dan mladosti, za Bečku televiziju. Kad sam došla u Australiju, bila sam mlada, 25 godina i mršava i crnka. I radila sam tada sa Milanče show
I on je meni onako dao ime Kobra. Ti si Kobra. Ja ostala Kobra. Niko me nije mnogo pitao da li želim to ime. Dobila sam to ime i tako me svi znaju. Eto, ja sam frizerka sa iskustvom, imam svoj salon, kod kuće radim. I tako da preko nedelje friziram, vikendom pjevam. I tako život mi je ispunjen. Osim porodice, eto, imam i dva posla koja volim. Znaš šta, imala sam želju, moja majka je bolesna. I da me ona vidi u emisiji, ona bi toliko bila srećna da me vidi na ovoj televiziji vašoj. Ma boli me uvo za sve, ja imam svoje sne. Moj vokmen je pod jastukom, zaluđujem se muzikom. Ma boli me uvo za sve. Srdačna dobrodošlica Vesni Šuši. Podsećam vas, ima 45 godina i dolazi iz Melburna. Dobroveče, Vesna, dobrodošli. Dobroveče, Dragana. Još bolje vas našla. Kako ste? Dobro sam. Da vam neko rekao da ličite na Anu Bekutu? Rekli su mi više puta. Dobro je, a da vidimo šta će reći vaša podrška. Žiko. Vesna, dobrodošla, Vesna. Još bolje vas našla. Prvo da kažem da mi je drago, i čuo sam i motiv. Australija je jako daleko i zaista svaka ti čast na tome. I u to ime molim jedan aplauz. A, bravo! Ja mislim da je ovog trenutka tvoja majka najponosnija osoba na celom svetu. Jeste. Evo imam specijalan pozdrav i od mene lično za nju. A moje zaduženje je da predstavim ovo lepo društvo pored mene. To je tvoja podrška. Prvenstveno tvoja lepa i draga prijateljica Danica Dana Vučković, koja je već jednom bila ovde u emisiji, i tvoj prijatelj Borislav Miljkov. U nekoj priči sam shvatio da je u to vreme, kad si ti doživjela sudbinu mnogih nesrećnih ljudi koji su morali da napuste svoje domove, on je bio taj koji je na neki način prihvatio tebe i tvoju decu i dao ti je čak i prvi pol. I muža, moram i to reći. Bravo, i muža. I da si ti u stvari... Svekra, svekrvu, cijelu familiju. Bilo nas je preko 20. Ovaj divni čovjek nam je svima dao ruku, svima je našao posao i ja sam počela da pjevam kod njega. Pozdrav, molim vas, za sve dobre ljude ovoga sveta. Interesantno je to što je u stvari i prvi posao koji je trebala da dobije bio vezan za kuhinju. Imao sam restoran i tražio sam radnika za rad u kuhinji, pomoćnog radnika. I došla Vesna i sa dvoje male dece i ja sad napravio intervju s njom i da vidiš šta je radila, šta zna. Ona kaže, svirala harmoniku i pevala. Pa rekao, gde će da radiš u kuhinji, daj ovde. I onda je Vesna malo tu počela da peva, našli smo harmoniku i meni kafana od jedan put krenula. Eto. Bravo. Imam još jednu vrlo važnu stvar. Takođe iz priča sa vama sam došao do podatka da je vaša supruga neuropsihijatar, je li tako? Jel gledate mi emisiju Nikad nije kasno? Da, gledamo. Molim vas, kažete mi kako je ona nama dala konstataciju. Smo mi normalni, jesmo mi nenormalni, molim vas. U nekim momentima normalni, u nekim ne. Kad nismo nenormalni? Kad smo nenormalni? Kaže, ona je Žika, šta pravi, sprdnju, kaže. E, čekaj, polako. Ja jesam nenormalni. Ali molim vas, svi ovi ljudi koji gledaju su normalni, jer ovo je emisija napravljena za normalni i dobre ljudi. Molim, jedan pozdrav za sve vas. Da pozdravimo našu publiku koja iz emisije u emisiju stoji uz nas. Sve nas je više i više. To jest vas, normalnih. Ja sam nenormalan, rekao sam odmah. I dajete nam u stvari i nadu i podstrek da i dalje nastavimo ovim tempom. A naravno, vi ste najzaslužili što smo najgledaniji show u ovom regionu ovog tipa. Još jedan aplauz. Hvala. Pozdrav za vašu suprugu. Doktorku, neuro, psihijatra, ja ću... Mogu ja preko veze dođem tamo na preglednik? Ha? Dobro, i Dano, ti si već ovde drugi put. Da. Bila si u podršci našoj dragoj Kristini, je li tako? Jesam. Evo me opet sa vama. Želim vam srećnu i uspešnu i dalje ovakvu saradnju, što bi rekli. U stvari, želim srećan serijal, ovaj koji počinje... Puno suza i puno sreće. Hvala, Dano. Za najbolju publiku, najbolju emisiju, najbolji orkestar i za najbolje ljude. Bravo. Evo, neću oduzimati vremena.
Dalje od emisije, žiri je nestrpljiv. Vesna, izvolite. Žiri je tu i ja vam ostavljam Vesnu. Ovo je njenih 5 minuta koje je čekala. Izvolite. Dobroveče, Vesna. Dobroveče, Milice. Moram prvo da vam kažem da ste mi jako lepi. Hvala vam najljepše. Onako, baš sijate. Vi ste došli iz daleke Australije samo da biste učestvovali u ovoj emisiji. Jesam. Pa svaka čast. Stvarno svaka čast. Ovo zaslužuje aplauz, da. Ja bih još jedno pitanje da vam postavim. Nisam baš razumela, jeste vi u isto vreme svirali harmoniku i pevali? Ili ste više pevali, a manje svirali harmoniku ili obrnuto? Ja sam kao dijete svirala harmoniku od 8. godine. Ali nisam tada pjevala, ja sam skakala po školi, ono, znate, lepa brena, duge noge i tako te, u to vrijeme, djevojčice, kako su se... Ste znali nekad ono da uzmete harmoniku i da, ne znam, na slavljima zasvirate? To obavezno, e, onda sviram i pjevam, za svoju dušu i za dušu svojih prijatelja. To je prava žena, i frizerka, i svira harmoniku, i peva, znači multipraktik Vesna. Hvala vam, Milice. Vesna, šta ćete nam pevati večeras? Pošto sam došla iz daleke Australije, na tome malo pjesma podsjetila Skitnica od Jasne Zlokić. Izvolite. Lovi mjesec iznad grada, noći srce se gube. Pod prozorom lišće šušti, dok me tvoje ruke ljube. Sve je zbilja lijepo toplo, blagi dani bistre zore. Ti me diraš, ti me ljubiš, dok ja sanjam kolo dvore. Jer ja sam skitnica, ne drži me mjesto. Ja sam skitnica, bježi mi se često. Preko puta sve je zbilja lijepo toplo, ljubav puna obećanja. Ti u meni tražiš luku, dok ja sanjam putovanja. Jer ja sam Shut up.
Bravo. Emire, da te čujemo. Kakav je Vesna utisak ostavila na tebe? Ma, Vesna je prvo ono vizuelno praznik za oči, jel? Bravo. A drugo, ja sam svež iz Melburna. Bili smo dole sa audicijom na turneji velikoj u Australiji. Živiš u prelijepom gradu. Meni je Melbourne ono, najljepši grad u Australiji. I ono što mi je zanimljivo i zbog čega vas ja dole jako cijenim i volim, a to je da se niste asimilirali, nego ste se integrisali u australijsko društvo. Znači, živite, radite u jednom ozbiljnoj državi, na ozbiljnom kontinentu, ali i ovaj tvoj dolazak, kako Milica kaže, sam po sebi govori da je jedna avantura. Mislim, ono, respekt veliki i za dolazak u emisiju, a i za izvedbu. Što se mene tiče, ono, čista desetka. Hvala najviše. Mare, hoćeš li ti od 1 do 10 ili drugačije? Evo, ja ću samo da konstatujem da je Vesna, čuje se apsolutno da imamo profesionalce ispred sebe, da je vrlo inteligentno birala pesmu, apsolutno sigurna da će i nastaviti ovo takmičenje. Znači, ovo je divna pesma za upoznavanje sa Vesnom i ja očekujem nešto malo i ozbiljnije pesme u nastavku, jer čuje se potencijal u tom glasu i šteta je da to ne čuju naši gledalci. A inače, Žiko, da znaš samo, ti si po mojoj dijagnozi apsolutno normalno nenormalan, tako da znaš. To je danas vrlo popularno i idealno zapravo. Ovo je mnogo bolje nego biti nenormalno normalan, znaš, kao neki. Bravo, Maki! Milice, jel ti imaš dijagnozu ili ocenu pevanja? Čemu se pridružuješ? Vesna, jako ste mi se dopali. Super vam je legla ova numera. Slažem se sa Maretom. Kaže Čika Maretom, slobodno. Čika Maretom. Mare je lepo rekao da ste inteligentno birali pesmu koju ćete da nam ovde izvedete. Tako da svaka čast, meni ste bili fenomenalni. Hvala najljepše. Od svih mojih ljudi u Australiji želim vam stvarno puno sreće i sve najbolje. Divni ste, najdivniji. Bravo. Veliki pozdrav i aplauz za Australiju, draga publiko. Molim te, imam još jednu sugestiju. Jedna mala sugestija. Slušao sam Mareta da sa pravom daje savjet da u sljedećoj emisiji izabereš možda nešto živije, jer čuli smo da su te zvali Kobra. Bravo, vidi, evo, pa znao sam ja to. Nego ima jedna druga stvar. Ja mislim da bi bilo dobro da pevaš nešto od Ane Bekute. Jer ja kad sam vidio takav osmeh, evo, pogledajte, molim vas, dragi gledalac. Iska, da. Da vidite. Ja mislim da bi to bilo jako interesantno, ali, evo, to je sad moj savjet. Može, naravno. Vesna, bilo je odlično. Izvolite, pridružite se svojim kolegama. I pre nego što čujemo i vidimo našeg sljedećeg kandidata, da vas podsjetim ko su naši prijatelji. Prijatelji Vitalisove Nogel, za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu, Venogel neutrališe grčeve i obnavlja popucale kapilare. Prijatelji emisije Urasan Forte, preparat od semena bundeve, obogaćen cinkom i vitaminom E, koji pomaže u rešavanju problema sa uvećenom prostatom kod muškaraca. Urasan Forte, sprečite da ne bude kasno. Net TV Plus, bilo gde u svetu, gledajte preko 200 XU kanala, 7 dana unazad na 6 uređaja u okviru samo jedne pretplate. Net TV Plus, samo original. Prijatelj emisije je Vitalisov Sports Cream, koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. A naš čeka sledeći kandidat da nama malo ubrza cirkulaciju. Ja sam po prirodi da ne pričam mnogo glasno. Ako pričam glasno, onda znači da sam nervozan. Od malih nogu sam se gurao uz muzičare. Ako se pravi neko veselje, svadba, rođendani, verovali ne, ja sam bio tu pored muzičare. Pa iskreno rečeno, sve da sam ja krenuo da se bavim muzikom i onda sam 1994. godine bacio mikrofon, otišao baš definitivno u biznis. Imao sam svoje u to vreme privatne radnje. Sada imam svoju privatnu proizvodnju nameštaja i tako. Toma je u principu broj jedan i on je ostao broj jedan, iskreno rečeno. Meni je drago da me upoređuju s njim. Ovo je restoran ili kafana Tomina priča u Pečenjevcima.
svu tu ideju, sve te varijante koje su ti ljudi su pretočili u kafanu i napravili su dobar posao. Ali sam jedan veoma drag gost kada odem tamo i zapevam. Iskreno, ja nemam velike ambicije kada je u pitanju da ja sad budem pobednik ovde, ali mi je strašno velika želja da u prvom krugu dođem i sa Sofronijevićem otpevam pesme moje, bar još jednu pesmu, Tominu. Pa evo, što kažemo, nikad nije kasno. Evo, sada sam u 58. došao ovde i nadam se da ću se lepo družiti. Jednog dana kada odem, jednog dana kada odem ja, ostavit ću pesme svoje, da ih staro društvo zapeva. Dobrodošli. Dobroveče svim ovde u studiju, publici, žiriju i ovom predivnom orkestru sa kojim sam želao da dođem da otpevam ovu pesmu. Bravo, bravo, bravo. Blažo, dobrodošao u emisiju. Bolje vas našao. Hvala. Evo, ja ću vam predstavim vašu suprugu, Jadranka Petrov. Dobroveče i molim aplauz. Dobroveče. Slobodno, Jadranko, mikrofon. Aha. Dobroveče svima. Vi očigledno niste pevali jer se loše snalazite sa tim mikrofonom, je li tako? Da, da. Ali još jednu stvar znam. Vi ste bili glavni krivac uopšte što je Blaže počeo da peva. Koliko ja znam. On je počeo da peva tek kad ste se vi uzeli, je li tako? Da, da. Pre toga nije. Morao je da propeva. Morao je. Čekajte, je počeo da peva od sreće ili od muke? Od sreće. E? Molim aplauz. E, sad mi tu nešto nije jasno. Kažeš, počeo si da pevaš od sreće. A ti si taj koji zaista voli Tomu Zdravkovića, čak si radio jedan koncert u Leskovcu posvećen pokojnom Tomi Zdravkoviću. Da. Isključivo sa njegovim pesmama. Njegove pesme su onako malo više tužne, malo setne, a? Pa šta ja znam, iskreno, što na meni leži to i ja sam jednostavno, da kažem, od par prijatelja muzičara zavoleo koji su pevali, takođe Tomu zavolio njegove pesme i krenuo da ih pevam i sve što se ticalo njega, njegovih pesama, sam jednostavno pokušao da dotaknem. Bravo. Toma Zdravković je zaista ostavio traga u muzici na ovim prostorima i svojim pevanjem, a i autorstvom, jer hoću da podsjetim većinu, a da ne kažem skoro sve, pesme je sam sebi pisao i one su toliko iskrenije i utoliko su lakše našle put, jer to je jedna iskrena emocija koju je on nosio. Sve te njegove ljubavi i svoj život je malo te ne opisivao u svojim pesmama. Baš tako. Ali, evo, lep trenutak da se prisjetimo tog velikog umetnika, ali evo, žiri je tu. Tako Blaži, je. Izvolite, žiri, izvolite. I mene fascinira ta kultura sjećanja, jer ko nema kulturu sjećanja, nema ni kulturu življenja. Pa bi ja vas molio da mi kažete, ste vi Tomu poznavali, Tomu Zdravkovića? Znaš kako se njega poznao? Evo ovako, na toj razdaljini. Da. Ja sam samo onda zavirivao u kafanama, pogotovo u leskovačkim kafanama kod Marke u Podvorce. To je kafana bila sa Sabrijom, gde su oni noći i noći pevali, gde sam ja samo mogao ovako da navirim. Jer sam mlad dečko bio normalno. Kud ja u kafani tako mlad, pogotovo tamo gde se 3 dana nije izlazilo iz kafana. Šanse nema. E, tako sam ga poznavao. On imao jednu kafanu u Sarajevu, ako znate, kod Salke Kića. Salko Kić je bio veliki njegov prijatelj. Doma je u toj kafani puno pjevao u Sarajevu. Je pjevao u jednoj čuvenoj kafani kod Mehe Poturkovića. To su braća Poturković koji su bili poznati kao ugostitelji. I znam da ga je jako volio Mate Parlov. Mate Parlov je volio Tomu Zdravkovića. Ste čuli to? Da. I Parlov bi znao doći i tražiti kafane gdje Toma pjeva kada dođe sa nekog od značajni mečeva, mislim, ono, jedan možda najveći ex-jugoslovenski sportista, uzeo sve što se moglo uzeti. A, zato vam u moje ime, pošto ja baštinim tu kulturu sjećanja i ništa ne počinje od nas, velika hvala što ste dali i napravili ovaj omaž jednom velikom Tomi Zdravkoviću. Svaka čast. Hvala.
I ja se pridružujem se čestitkama svakako za tu energiju, jako dobru energiju. A znamo da ćemo i čuti Tominu pesmu večeras, je tako? Svakako. Koja je to pesma? Pesme moje. Izvolite. Se stolovi, a Blaže peva i... I pravi stolovi. Pravi stolovi i peva. Evo, da ga vedam, malo mi liči na Tomu. Jel mu rekao to već neko? Da, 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 da. Dao sam vam dušu svoju, dao sam vam dane mladosti, delio sam život s vama, svoje tuge, svoje moje, pesme moje, ni zašto me ne krivite, ostanite drugovima i za mene živite. O danke, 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 o Marija, hej Branka, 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 pa videla sam malo suzne oči, žiri je ustao. Pa je li ovo taj trenutak? Da. Da. Ja, ja Blažo! Bravo, Blažo! Ovo je bila moja želja. Svaka čast ovim momcima, Sofri i svim njima. Stvarno sam žele ovo, eto. Ispunjava mi se želja. Mi smo i tu da ispunjavamo želje. I samo da još jedan put podsjetimo našu dragu publiku da je ovu pesmu napisao, znate ko za Tomu? Kemal Monteno. Kemal Monteno, njegov veliki prijatelj, tako je. A i ličiš, veruj mi, rekao sam tvojoj supruzi, dok si pevao, malo ličiš i na Tomu, malo imaš taj nos, pogotovo kad pevaš. Ima, pa lepota je u pitanju, brate. A, bravo! Evo, žiri, izvolite. Blažo, dobroveče. Dobroveče. Ja moram da budem iskrena i meni su oči malo zasuzile. Vi imate ovoliku dušu, svaka vam čast. Hvala. Onako ste to preneli baš kako treba i vidi se da,
volite da pevate njegove pesme i nekako mi se učinilo kao reinkarnacija Tome Zdravkovića. Stvarno, svaka čast, prelepo. Hvala. Maren? Pa, kao što ime kaže, Blažo, blažite dušu zaista svojim pevanjem i svojim nastupom uopšte, očigledno i svojim delovanjem van scene. Tako da ja mogu samo da vam čestitam i još jedan put da kažem da se zaista narod sa ovih prostora je možda specifičan po tome. Malo pre Žile rekao da su Tomine pesme uglavnom sve setne i tužne, ali zaista narodi sa ovih prostora se najbolje vesele uz tužne pesme. Ovo je jedna od takvih, tako da svaka čast. Tako je. Hvala. Hvala. Emire, ustao si, aplaudirao. Cijeli ovaj nastup gospodina Petrova i cijela ova priča i mali event koji nam je napravio i sa pričom o Tomi i pjesma i sve je zapravo izašla iz Andrićeve sentencije da je umjetnost uzdići se do jednostavnosti. Čestitam, hvala, volim vas. Hvala. Bravo, bravo Blaža. Ovo su sjajne i lepe nagrade koje ste već dobili od žirija. A kad smo živko kod nagrada, ja ne mogu, Žiko, a da... Da se malo ne hvalimo, tako. Da se ne hvalimo, došlo je vreme. Tako je. Znate, naši dragi gledalci, mi smo godinama već usvojili ono novo pravilo. Slobodno se hvalite, hvalite ljude koje volite, je li tako? A ja ću s posebnim zadovoljstvom da pohvalim mog druga, prijatelja, Emira Hadži Hafizbegovića. Brata. I brata, naravno, za sve nagrade, a posebno za ove nove. Pa će meni Emir da pomogne. Slobodno, Emire, više nije sramota hvaliti se sam. I to sa punim žarom. Imamo nov film koji se zove Žaba, je li tako? Koji je ubira nagrade gde god. I tu su specijalne nagrade New Jersey. Ajde, pomozi mi, molim te. Ozbiljan umjetnik treba uzeti nagradu, staviti za leđa i ići dalje. Nagrade za Žabu su mi posebno drage zato što je to film nastao u koprodukcijskoj sinergiji bosansko-hercegovačke, srbijanske, hrvatske i makedonske kinematografije. To je predstava koju mi igramo već 10 godina po cijelome svijetu i napravili smo po predstavi Žaba i film Žaba koji ubire nagrade na raznim festivalima. Film postoji tek 8 mjeseci. Mi smo predstavu u Beogradu igrali blizu 30 puta. To je jedna teška psihološka drama o postratnom Sarajevu i zapravo opšte je mjesto potrage za smislom. Jer svi mi nekako tragamo za smislom i cijela ova vaša emisija, kada bih ja morao staviti znak jednačine između nikad nije kasno, jest jednako šta, a da imam pravo staviti samo jednu riječ i ništa više, ja bih stavio riječ smisao. Vi ovom emisijom vraćate smisao ljudima. Hvala vam i... Hvala. Hvala, Emire. A evo, opet si izbjegao odgovor na pitanje. Očigledno ne želiš sebe da hvališ, ali ja ću te pohvalim. Na festivalima u Njujorku, Firenci, Somboru i Nišu, Emir je dobio Grand Prix nagradu za najboljeg glumca i evo, molim vas, utoliko još jedan aplauz za našeg prijatelja i izvrsnog i glumca i dobrog čoveka. Molim, prvenstveno. Tako je. Blažo, izvolite, pridružite se svojim kolegama. Čekajte i vi svoje nagrade ovako. Izvolite, izvolite. A mi idemo dalje. Spreman je sljedeći kandidat. Ko je, vidjet ćemo sada. Meni nije bilo na kraj pameti da se prijavim za ovu emisiju. Prijavila me sestričina i majka. I na kraj krajeva sam se i obradovala kad sam čula ono da su me prijavile. Jer ja sam radim, idem vamo, idem tamo i onda nije mi palo na pamet to tako nešto. Ovo je sličica gde sam ja sa mojom rođenom sestrom Zoricom. Ja to imam godinu dana. Imam haljinicu od lutke na sebi. Od mana su mi, da uvek kasnim, to mi je, znači, ono, to mi je jedina mana, ja mislim. Joj, moj prvi nastup je bio u dva galeba u Novom Sadu. Moj otac se nikako nije slagao, ni majka, ali jednostavno, dogovorili smo se. Ja sam to htela jednostavno i oni su morali da se slože s time. Kao što doktor ima svoj posao, kao što, ne znam, vi imate svoj posao ili... Meni je to posao i od toga živim. Ja drugi izvor prihoda nemam i to je to. Ja uopšte nemam predstavu šta me očekuje.
Znači, ovo mi je prvi put, znači, da sam se pojavila, uopšte sam došla ovde. Ne znam ni šta me očekuje, nadam se najboljem. Eto, ja ovo volim i dok mogu, ja ću pevati. Ni sama ne znam zašto ih volim, kad mojoj sreći došao je kraj. Pozdravljamo Slađanu Savić, koja ima 44 godine, dolazi iz Kucure i Slađana, dobroveče. Vidite Slađanu. Da nije baš lagano ići po ne, ovoj ne, sceni. Slan, moram da se umešam, moram odmah. Bože, kako Slađana ne. Je u prilogu rekla da kasni i ona to lagano, polako na bilicu. Dosledna ostaje. A? Dosledna ostaje, kasni. Slađana, dobrodošla. Hvala vam i bolje vas našla. Što kasneš, molim te, ajde, objasni. A ne znam, verujem. To mi je u krvi. To ti je u krvi. Ja mislim da je razlog to što kasniš da na neki način želiš da skreneš pažnju na sebe, da si važna, pa uvek kasniš. To sam tek sad shvatio kako si izašla na ovu binu. Lagano, fino, obratite pažnju na mene. To sam ja. To je Slađana koja uvek kasni. A zašto ja kasnim? Zato što sam važna, je li tako? Pa možda si ti u pravu. Pa vidi, ej, ja sam ozbiljan, kako bih rekao, psiholog. No! To mi je potvrdio i tvoj brat, Ilija Savić, a pored mene i tvoja prijateljica, Jelena, pomozi mi. Karanović. Karanović. Bravo, Jelena je pravnik, pisala je prava. Inače, interesantno da je Jelena zbog tebe počela da se bavi muzikom i upisala muzičku školu, svira violinu i svira i gitaru. A poznanstvo datira od? 2000. Kako si upoznala? Svirala je kod mojih roditelja, tačnije pevala, kod mojih roditelja u lokalu i tu je počelo prijateljstvo i dan danas rastu. Je li tad kasnila na posao? Pa nije baš, koliko se sjeća. Aha, to je došlo s godinama, dobro. A Ilija, molim te, kad je bio intervju, niste kasnili i u intervju si rekla, ja sam gledao ceo, naravno, kaže i danas bi zakasnila da mi nije bilo brata. Jer to i danas bio slučaj kad ste došli na snimanje. Pa jeste, zato što ona nikad ne bude spremna na vreme za polazak. Aha. Tako da nije bilo mene zakasnili, bismo i prošli put na audiciju i sada. Evo, molim jedan aplauz. Moram biti malo ažurnija po tom pitanju. Za našu Slađanu koja kasni. Vidi, Slađana, moram da ti kažem, to što kasniš, već si skrenula pažnju na sebe, ali skrenula si pažnju, mogu ti reći, lepo izgledaš, fenomenalno. Aha. Fenomenalno. Ja smo sad rešili problem, ono, pažnje, ja... Hvala puno, naravno, jasno. Tako je, malo kosica, bravo, molim, aplauz. Evo, izvolite, žiri. Žiri, izvolite, srećno. Dobroveče, Slađana. Dobroveče vam želim. Ja moram vama da pitam, ja mogu da pređem na ti? Pa naravno. Zato što izgledaš kao devojčica večeras. Sviđa mi se ta haljinica. Hvala ti puno, ljubim te. Ja malo da pohvalim, pošto Žika kudi sve vreme i žile, nisi u pravu. Što se tiče onog izlaska na binu, gledam je kako silazi na stepenice, gleda oprzno, što bi mi čarapani rekli da se ne spopandrkne. Pošto se meni dešavalo više puta da se spopandrknem, žena to naučila kroz posao. Naravno. Da. A gađi, zato kasnim ja sve to pažljivo, naravno. Baš tako. Da. Inače, to zakaži... Kakve veze ima ako kasni kad nikad nije kasno, šta? Da! Bravo ti! Bravo! A to za kašljenje mi je poznato, mislim, ja imam tu veliku manu. Ali, dobro, popravit ćemo se mi. Popravit ćemo se kad tad. Ima vremena, mlada sam. Da. Slađana, pošto si rekla u prilogu da ne znaš šta te očekuje, ja ću ti reći, opusti se, uživaćeš uz orkestar Aleksandra Sofronijevića i samo napred, izvoli. I nemoj da kasniš kad pevaš, molim te. Slađana, Slađana. Koju pesmu slušamo? A, izvini, zaboravila sam, da. Pevaću pesmu Beli se, beli moj, beli biseru od Lepe Brene. Bravo, bravo, dobro. Hvala vam puno. Lazar Istovski, muzika i tekst. Ako sam i ja tebe vaga
ta laž bude poslednja i ovu suzu beli biser mog i to mi uzmi i daj ženi to beli se beli moj beli biser reci mu reci da sam na umor beli se beli moj beli biser reci mu reci da sam na umor. Ako te moja ljubav volela, da Bog da nikad ja ne volela. I ovu suzu beli biser moj, i to mi usmi i daj ženi toj. Beli se beli, moj beli biser, reci mu reci da sam na umor. Beli se beli, moj beli biser, reci mu reci da sam na umor. Ako sam tebe lažno ljubila, svaka me ljubav tri put ubila. I ovu suzu beli biser moj, i to mi usmi i daj ženi toj. Beli se beli, moj beli biseru, reci mu reci da sam na umor. Beli se beli, moj beli biseru, reci mu reci da sam na umor. Hvala puno, hvala najljepše. Jel kasnila Slađana? To je to, to je to. Dobro. Emir i Milica su igrali. Nemojte zameriti našem predsjedniku premijeru, on i igra i plače i smeje se sve u sebi. Tako da, da je to ostario to. Ostario je, ostario je. Da, nemojte da. Nije nego me kukla malo. Kukla se za. Jeste... plakali, smejali se, igrali ne, sve, u sebi, sve... Sve je bilo kako treba. A, dobro. Uživao sam u nastupu s Lađaninom. Jedino što moram da je ukažem na to, da glas, pošto ti je ovo jedino zanimanje, kao što si navela više puta i ovdje si to ponovila, glas ti je malo umoran. Znači, to mora da se strašno vodi računa o tome, posebno i kada imaš žive nastupe ovde, da kažem, na javnoj sceni, velikoj sceni, mora da se pripazi. Znači, ja na ozbiljniji, malo čak i pregled i sve to nije na odmet. A što je ovako moćno zvučila stvar? Zato što ovu pesmu potpisuje veliki roker Lazar Istovski, naravno i sjajan tekst Marina Tucaković, a ovi momci stvarno otkidaju kako sviraju. Milice... Pa lepo, poletno, onako, sa puno energije, bravo Slađo. Emire? Meni super, ako prođe dalje, volio bi da otpjeva nešto od Usni Ređepovi. Hoću. Bravo, bravo. Ako prođe. A inače, imaš divnu boju glasa, možeš da radiš, da znaš i kao voditelj 100%, evo reći ti Dragana. Duško, koja povremeno ode na pregled, da vidiš šta je. Da. Hvala, hvala Slađo, izvolite. Izvolite. A mi idemo dalje, jer nas čeka sljedeći kandidat. Šta nam je rekao u predstavljanju, čućemo i videti sada. Pa ceo život se bavi muzikom, a muzikom znači ne može se bavi neko ko ne voli muziku. Znači, voli muziku, nije bitno što sam od prvog razreda osnovne škole krenuo u muzičku školu, svirao sam violinu. Volim da pevam. Kažu da sam veseo, da volim da se šalim i tako sad. Nadam se da vas neću razočarati. Ovo je moja sestra, moja dva brata i ovaj u sredini, mali žuti sam ja. To je znači neka 62. godina. Nas je bilo, da kažem, četvoro dece. I prvi razred, bar mi tako pričaju, ja se toga sećam kao kroz maglo, jer sam bio mnogo mali.
učiteljica me ne izabere da idem u muzičku školu. Ja se uhvatim za vrat osnovne škole i nisam to da pustim. Plako sam i drao sam se dok me nije odvela učiteljica u ovaj muzičku školu i ja ostanem jedini od sve te generacije u muzičkoj školi. Igrao sam fudbal 10 godina dok se nisam povredio, sad igram odbojku za njih 30 godina. Mane su mi što sam do sad nekako živao van svog života, znači nisam se puno mešao u svoj život do skoro vremena, do pre nekoliko meseci. Pa sa Daniluškom se znam jedno 20 godina, znači slučajno sam se upoznali na nekoj svirci. On je video taj ima neki široki repertoar i ajde da sarađujemo tamo vamo, tako da sam ja posle kratkog vremena nekog postao, da kažem, glavni pevač. Ja ne bih, znači, ništa se osvrto na taj neki moj protekli, taj neki život, nego da idemo u budućnost, znači, eto, i ženim se, znači, i krećem, da kažem, iz početka. Popio sam tri imanja, još se smije iz čokanja, pustite je, neka spava, lijepa je u snu. U ovom trenutku Mateja Radić, Gula, koji ima 59 godina, je izašao iz anonimnosti. Na ovoj velikoj sceni emisije Nikad nije kasno. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Na velikoj sceni sa mikrofonom. Jeste dobro, ali imate tremu? Pa ne. Ne. A posebno zato što imate dobru podršku. Čini mi se odabranu podršku. Jel tako, Podrška Žiko? Je najvažnija uvek. Mateja, dobrodošao. Bolje vas našao. Ajde ti predstavi podršku. Ovo je moja odskoro supruga Vesna. Dajem aplauz za gospođu Vesnu Radić. I moj rođeni brat Branko. I jedan od dvoje braće i jedne sestre. Četvoro vas ima, tako, to sam već ja saznao. Brat kaže da ste onako bili, vi ste najmlađi, je li tako? Najmlađi. Ja, on je najmlađi. Pa da, najmlađi i kaže da nisi bio mnogo nemiran kad si bio mali. Ne, bio sam dobar uvijek. Ni tad se nisi mešao u svoj život. Ni tad. E, dobro. Ali imam jedno pitanje. Vesna Radić, nova supruga. Ja moram da kažem publici, ja iščitam sve biografije. Naime, bivša supruga je, da kažem, ne bivša, nego ona je, nažalost, preminula i ove godine je gospodin Matej odlučio da ponovo stupi u bračne vode i, pored mene, njegova supruga Vesna, je li tako? Jest. Molim još jedan aplauz. E sad, glavno pitanje. Pošto je on rekao da se nije mešao u svoj život. Dobro. Da niste se malo vi umešali u njegov život, očigledno malo jeste. Malo više. Malo više? Malo više. Evo, ja ću da skratim priču. Naime, iz Beograda, vi ste radili u banci. Jeste. A Mate je nastupao sa orkestrom Daniluška. Mate, jesi pored toga nešto radio? Pa radio sam u firmi pre toga, do 2000. godine, davno. Tako, i oni su se zaljubili i svoju bračnu zajednicu započeli na planini Rudnik. Zdrava hrana, je li tako? Sve zdravo. A vi ste sa bankarstva prešli na kukičenje i vez. Šta je kukičenje? Kukičenje. To spada u stare srpske zanate, takozvane etno zanate. I ja sam uspela da... A šta je to? Ne objasnite mi, možda. To je heklanje. Heklanje? Tako je. Aha. Ali je naziv... Kukičenje. Kukičenje. I vi kukičate i šta kukičate? Pa, izrađujem sve što je neophodno. Da li je to u pitanju ambalaža ili u pitanju neke haljina ili stolnjake. Čekajte, ambalaža. Kukičanje je ambalaža, nešto mi to... Ne, kukičanje služi kao ambalaža. Znači, napravi se jedan proizvod koji je ambalaža, recimo, za sapune. Aha. Ili služi kao ambalaža za... I to je onda ona vrećica i tu sad vi tu nešto izvezete, je li tako? To su kukičanja takozvane bakine kocke. Aha, evo, molim. No, evo, sad smo to razjasnili. Znači, vi kukičate, a Mate vam peva uz gitaru, je tako? To se ori ceo Rudnik, zdrava hrana, ljubav. I da ti kažem, Mate, drago mi je da si počeo da se mešaš u svoj život, a u stvari nisam baš siguran kome dugujemo to mešanje. To mešanje. Pa evo, malo ljudi zna, ali ko nas zna, mi se poznajemo još iz vremena kad smo igrali, u stvari ja sam igrala u kulturno-umetničkom društvu Ivo Lola Ribar u Železniku, a Mateja je svirao u orkestru. A, znači to je ljubav neka koja datira malo duže. Da kažem, u stvari poznanstvo. Tako je, mi se
Tako je. Eto. Nikad nije kasno, dragi prijatelji. Nikad nije kasno. Molim još jedan aplauz. Evo, žiri, izvolite. Izvolite, žiri. Mateja, srećno. Mateja, ja ću te zvati Mateja, iako te znam kao gulu dugi niz godina, mi nikad ne pravimo oko toga neku enigmu. Drago mi je da si konačno se odlučio da se pojaviš, jer znam, opet poznajući tebe, to je verovatno uvertira i u neke autorske pesme koje će uslediti iza ovog serijala. Nadam se zapravo. Ali ovo za Rudnik to nisam znao. I kakva su ti tvoja prva iskustva, obzirom da si ti gradski čovek? Iz prve ruke mi reci samo. Pa prva iskustva su fenomenalne. Ja bih samo rekao, ko nije probao, ne može da zna tačno kako je, ali iskustvo je fenomenalno. Znači, malo se povući sa strane i početi neki novi život. Sad, uz ove autoputove koje ćemo imati uskoro, da kažem, kroz celu Srbiju, uz Božiju pomoć, to i nije tako daleko, ali tako? Ti za koliko stigneš? Možda sad i po smo u gradu. Za sad i po, to je ono baš umereno vožnje. Nekad je toliko trebalo Železnika do Borče, tako da nije neki problem. Da, nekada i treba i dalje, veruj mi, kroz centar, da. Dobro, u svakom slučaju, s Daniluškom, još uvek sarađuješ? Pa Dača nam je malo sad van forme, ali naravno, bit će da sarađu. Znajući Daniluško. Pozdravljam ga ovom priliku. Da, pozdravljamo ga i mi. I još jednu stvar ću te samo pitati. Koju ćemo pesmu čuti večeras? Ej, sudbin od Dragana Kojića Kebe. Muzika Zoran Starčević, a tekst, boga mi, baš Keba. Bravo! Ej, sudbino! Orkestar, izvolite. Profesore Sofroniviću. Život vodi. Ej, sudbino, ej, reci mi, zašto mene majka rodi? Moja dano, moja rano, sve sam boli preboleo. Punem srce, punem dušu, što sam tebe zavoleo. Moja dano, moja rano, sve sam boli preboleo. Punem srce, punem dušu, što sam tebe zavoleo. Se ti kao stariji brat osjećaš sada? Pa ponosno su mi to brat moj rođeni. Konačno je ponosno. Konačno je došao ovde i da se pokaže. I počeo da se meša u svoj život. I počeo da se meša u život svoj. Ej, sudbino, ej, sudbino, kod mene krije sreću. Zar Draganu, ej, sudbino, ja videti više neću. Moja dano, moja rano, sve sam boli preboleo. Punem srce, punem dušu, što sam tebe zavoleo. Moja dano, moja rano, sve sam boli preboleo. Punem srce, punem dušu, što sam tebe zavoleo. Da, Vesna! Oduševljena! Da. Kao i uvek! Peva moj Slavoj! Kao Slavoj! Kao Slavoj! Kao Slavoj sa Rudnika! Yeah. Sudbino, ej, reci mi, zar za mene nema sreće? Ej, sudbino, ej, sudbino, preboleti srce neće. Moja dano, moja rano, sve sam boli.
zavoleo. Moja dano, moja rano, sve sam boj preboleo. Kunem srce, kunem dušu, što sam tebe zavoleo. Bravo, Gula, bravo. Publika je dobro odreagovala. Sad ćemo da čujemo kako je žiri. Emire. Dobro veče. Dobro veče. Neobično mi je drago da sam vas upoznao. Takođe. Čestitam. Ono što mene fascinira kod svakog kandidata koji dolazi u ovu emisiju, to je ta avantura koja se zove Nikad nije kasno. Sjajno, čestitam, sve najbolje. Milice. Dobro veče, Mateja. Dobro veče. Ja moram samo da kažem da vam zavidim što živite na planini. Tako je, tak, bravo. Čist vazduh, zdrav život, svaka čast, to se vidi po vama. Znači da ti pronađe ste... placnicu. Da se preselim ja tamo kod vas. Jako ste vitalni, a o pevanju sve najbolje. Hvala puno. Mare. Nisam te se naslušao mnogo kako pevaš Kebu i uopšte ovaj fazon i mogu ti reći da mi se jako dopalo. Znači, definitivno ti možeš sve da pevaš. Odlično. Hvala. Hvala. Bravo. Bravo. Mateja, vidimo se na kraju emisije. Izvolite, pridružite se svojim kolegama jer mi očekujemo sledećeg kandidata. Šta nam je on rekao u svom predstavljanju, vidjet ćemo sada. Ja sam jedna žena koja je zaljubljena u muziku i koja od svog rođenja čezne za muzikom. Ali nisam imala prilika baš u životu i odrastala sam u okolini gdje se narodna muzika ne može negovati. Kao dijete nisam imala podrške od roditelja zbog toga što sam žensko dijete. I naravno oni nisu bili sretni što ja taj talent imam. Sevdah je nešto što osjećam i što mi je lijek za dušu. Kad sam vesela, Sevdah pjevam. Kad sam žalostna, Sevdah je u mojoj duši i tako dalje. Moj cilj je najprije pjevanje. Da dam sebi duška, da sebi ispunim želju. Jer ja sam prvi put u životu, gledajući vašu emisiju, mi svi nastojimo da budemo mlađi, ali ja sam prvi put u životu pomislila kad ću ja biti 45 godina. Moji roditelji ni dan danas nisu sretni što sam ja došla ovdje. Kažu, šta će ti to, sine? Imaš svog muža, imaš djecu, šta će ti karijera? Imaš svoj posao i to je to. A ta ljubav je u meni i ja sad i ne slušam ih. Ja sam se prijavila sama. A imam, hvala Bogu, podršku svog muža koji me podržava i vjeruje da nešto ću napraviti. Niste me pitali da li sam sretna. Evo, da vam kažem, sretna sam. Sretna sam i zadovoljna što sam danas ovdje. Ja te pjesmom zovem, željna tvoga milovanja, sliku tvoju ljubim, ljubim, ljubim svakog dana. I Dragoj Sandri Ponjević, jel tako? 42 godine? 43, Dragana. 43, o kako vreme prolazi. Ja. Dobro. Dobroveče svima. Od snimanja profila do današnjeg dana. Dobroveče i dobro vi nama došli. Hvala i bolje vas našla. Jeste dobro? Odlično. Jel ima malo treme? Čim Ma kakva trema? Ne, nema. Trema je iščezla čim sam ja vidjela svoj profil. Bravo. Bravo, Sandra. I suprug je podrška, jel tako? U svemu. Imam sve što sam htjela. Eto. Žiko, ja se nadam da je i podrška takva kakva je htjela sam. Pa naravno, evo kad ste pomenuli supruga Refik Ponjević, molim jedan aplauz. Inače, operator na, kako, injekcijski... Injekcijsko brizganje plastike. Ubrizgavanje plastike, to su one velike mašine, špicaljke, plastike. To znam, to mi je jedan drug imao neko to preduzeće malo u vezi toga. A inače se raditi u nekom studiju, ili tako?
Ja imam svoj studio kao kamerman radim i kao montažer. Podržavam Kulturno-umetničko društvo Sevdah u Ljubljani, Kulturno-umetničko društvo Saz u Cazinu i snimam zadnje emisije, recimo njihove nastupe i nekih par emisija je već emitovana po nekim lokalnim televizijama u Bosni i Hercegovini. Eto. Odatle je ta otprilike ljubav prema Sevdahu, je li tako, Sandra? To je sve uzajemno. E, ali ja sad imam jednu lepu priliku da predstavim i vašeg sina Emila. 12 godina, Emil, tako? Da. Emil svira klavir, ide u školu. E, kad sam ga pitao, je li Emile, kakav si džak, nešto mi je počelo da mi maše sa ovom kosicom. Ajde. Da. Kako maše si džak? I dalje. Ide? Ide. Kako bi rekli, pa pričaj na slovenačkom. Da, neću. Što? Ne volim. Molim, jedan pozdrav za ovog mladog momka i talentovan. Vi imate i Esmina, još jednog sina koji je stariji, on nije tu, verovatno je zauzet, ali ja se nadam da ćemo ga vidjeti ovdje u ovoj emisiji. I hvala Bogu da ova emisija postoji, stvarno. Eto, pozdrav, molim vas. Pozdrav za sve dobre ljude ovog sveta i za celu planetu. A, evo, naš planetarni žiri, izvolite. Planetarni žiri i planetarna Sandra, izvolite. Ko je koga našao, Krajišnik, vas ili vi Krajišnika? Ma nekako smo se oba dvoje našli, šta ja znam. U Cazinu ili u Sloveniji? Nije, Boga mi, on je gore radio, ja sam išla u školu. Tako da smo se upoznali, zavoljeli, oženili i njegovali zajedno muziku. Bravo. Ja mislim čak da je riječ karijera koju ste spomenuli u ovom klipu bila i nepotrebna. Vi niste ovdje zbog karijere, vi ste ovdje zbog toga da iz sebe puknete jednu pjesmu, jednu sevdalinku, koja je zapravo metafora vaše mentalne matrice, je li tako? Vi dolazite iz tog svijeta Sevdaha. Tako je, ja njegujem Sevdah i moji roditelji ga njeguju. Samo oni nisu zadovoljni što sam ja ovdje danas došla. Ja sam njima i poruku napisala, ja sam ovdje u Beogradu, sretna sam i zadovoljna, ali nisu ništa otpisali. Oni će biti ponosni kad budu gledali emisiju. Tako ja je. Da vam kažem. Pa hoće, ja nadam. Hoće sigurno. Ja se nadam, Milice. Zato što ćete vi nama sada da pevate šta? Ali pamtim još od moje prelepo, drage Hanke Pardum. Prelepo pesma. Bravo, ali pamtim još one livade, one reke, one šume i kućerke, staru majku, što se smije i ognjište što me grije. Bravo, fenomenalna pesma koju je napisao naš dragi Miša Marković, koga naravno pozdravljamo. Orkestar, jeste spremni za ovo putovanje u emotivni svemir? Nazvao bih tako. Izvolite. Da li pamtiš svoj Cazin? Pamtim, ja. Te livade. Isto kake, ja. Imate nekog dole? Imam braću i sestre još. Evo da ih pozdravim. Sada imam što sam htjela, o čemu sam nekad snila. Trebalo bi da sam srećna, a ja sam to nekad bila. Ali pamtim još.
A šta slušaš? Slušam ono što je dobro. Šta je dobro? Na, riblja čorba. A ti si roker. Rock and roll, vidi kosica, bravo. Došli su novi dani, drugim se životom živi. Uzela sam što sam htjela, drugi mi nisu. Večera srećna Sandra, nikako drugačije ne može da bude. Emire, jesi uživao? Jako. Jedno pitanje samo, jel poznaješ Anku? Imala sam priliku da se sretnem, ali nije došla na koncert. A nije došla na koncert. Ja. Evo ovako imaš otvoren poziv, da budeš gošća u Sarajevu moja i Hankina. Hanka je moja sjajna prijateljica i kad ovako dobro pjevaš jednu pjesmu, vrijeme je da ju poznaš i molim te da dođeš u Sarajevo, sve ćemo regulirati. Bravo! O, hvala! Jesam ja rekla sretno, Sandra, od večeras. Ali obećaj da ćeš doći. Nema problema. Eto. Završeno. Milice? Naravno da će da dođe, nego šta. Sandra, svaka čast. Meni su onako malo oči zasuzile, mene ova pesma uvek rastuži. Moja mama mnogo voli ovu pesmu. Vide se da jako voliš Sevdah i da tu onako baš plivaš i fenomenalno, bravo. Hvala Milice, hvala puno. Mare, i ti ćeš da usrećiš Sandru večeras? Pa naravno, ja ću, pored toga što ću da pohvalim njeno pevanje i nastup, uopšte, samo da konstatujem da se u nečemu ne slažem s Emirom. Znači, nije ona došla ovde samo da bi ispunila sebi želju. Ona je i tekako ambiciozna žena, ja mislim da sam te dobro skenirao još iz intervjua, onda si to i potvrdila svojim nastupom i hoću da ti kažem da ukoliko si ambiciozna u pevačkom smislu, apsolutno imaš pravo da to budeš. Hvala vam. Sretno, Sandra. Vidimo se na kraju emisije. Ostao nam je još jedan kandidat. Ko je? Vidjet ćemo sada. Jedna želja mi se ispunila, to je... Uvijek sam volio da ne odrastem nikada. Sviđa mi se to. Tako da sam i još uvijek ostao mali. Ja se bavim muzikom od 67. godine, znači prvu gitaru sam tada dobio. Završio sam školu za primjenu umjetnosti, u stvari uvijek sam volio da li muziku, da li slikarstvo, umjetnost. Prvi članak u novinama koji je izašao nama, to je bila grupa Grč. Svirali smo nekad matine u čuvenoj trasi Sarajevskoj na ulici Skenderija, gdje su svirali svi veliki indeksi, Bijelo dugme i Formula i Kod i tako dalje. Matine, to je bila 72. godina. Tad smo bili proglašeni kao najmlađim sastavom, onaj rock grupom u bivšoj Jugoslaviji. Evo sad, gledajući ovu sliku, možda i znam što me zovu Nina. Pa vidi malo ženskog gore ti, nekih šopova ženskih, nekih kikica i tako dalje. Moja želja je neostvarena da se vrati muzika koja je nekad bila i koja treba da uvijek traje. Znači, ovo što se danas pjeva, to ja ne mogu da shvatim. Ova emisija je najbolje nešto što se je moglo desiti na TV ekranima od 80. godina.
Pa nema zašta da žalim. Vidite, čovjek uvijek ima neki želja neostvarani, ali ne može se sve ni ostvariti. Bile bi gladne oči ili ne znam da čovjek može sve što poželi. Imam dvoje djece velike, ostvaren sam tu, imam svoj posao, zdrav sam, sviram ono što volim, radim ono što volim i meni je sasvim okej. Vino i gitare, nek opet ispune nam noć. To vino staro i gitare, večeras će prijatelji doć. Nerminu, Hanjaliću, Ninu, Nina. Nina, dobro, dobro. Nina, rekli smo u onoj slici, jel tako? Da. Zbog onih kikica. Zbog kikica. Došli ste u najbolju emisiju, kako ste rekli. Sigurno, najbolja emisija koja se, da ne kažem, u zadnjih 20 godina pojavila na svim ekranima kompletnog regiona. Znači, nešto što je probudilo emocije svima nama. I svi žudimo samo za jednim, a to je za ljubavi. Bravo, majstore. Jeste. Bravo, Nina. Kaže majstor ove emisije koje je osmislio Žika Jakšić, a evo Jakšić. I tvoja podrška je tu. Hvala, hvala, dragi Nina, dobrodošao. Bolje vas našao. Dobrodošao, Nina, te vidi ceo svijet. Jeste. Evo, ja se sa tvojim bratom, Nerminom. Nermin Hanjalić... A Dino, pardon. Dino. Hanjalić, bravo, molim aplauz, malo sam se zbunio, nije ništa strašno, šta? Znate zašto sam se zbunio? Prvo sam izašao na scenu, kaže meni Dino, kaže Žikalo, ono tvoje dljenje. Kaže mi, jeste. Kaže, joj, vidi kakve noge imaju, joj. Izgleda ti je, brat, ovako ozbiljan vragolan. A? Dino. Vragolan? Da. Evo ovako, moram da kažem, ajde malo šalu na stranu. Ti radiš u jednoj osiguravajućoj kući, a inače je profesor ili muzičar koji se muzikom bavi i zajedno ste vas dvoje, je li tako? Da, da. Dugo godina svirali, ali kako sam shvatio, Dino je frontman grupe, je li tako? Tako, ja sam bio pjevač grupe. Ti si glavni bio pjevač. Pa da, frontman, da. E sad ovako, kako je to moguće da se nisi ti prijavio, nego se prijavio Nina? Pa ja sam insistirao da dođe, volim ovu boju njegovog glasa, pjesak u glasu, ove evergreene koje on pjeva. A čekaj, šta si malo pre rekao kad sam te pitao što si ti nisi prijavio? Kaže Dino, kaže, ja sam ga prijavio, a sad meni kaže krivo što se nisam ja prijavio. Molim ja, napravo. Sad mi vatra, Emire. Molim aplauz za ova dva. Dva brata koji su izvrsni i muzičari i nadam se dobri ljudi. E sad, Nina, evo, orkestar je tu. Nina, stanite. Gdje je orkestar, nego žiri, pardon. Žiri, žiri. I srećno. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Nina, dobrodošao. Bolje vas našao. Ti imaš jednu svoju pesmu, Nina Istok, Nina Zapad, jel? Pa je. Ja to sam htjela ja da kažem u kasnije. Aj, zim. Pa previše glasno razmišljaš. Da, dobro. Ali dobro, to je s godinama, kasnije to naučim. Da. Profesionalno, to nisam samo ukačio odavde, profesionalno se bavite muzikom, ali tako? Da. I gde to najčešće bude? Pa, kako su ova vremena, to su najčešće sarajevski restorani, malo eminentni. Neke zabave i tako. Pitano zbog programa koji izvodite, ako sam dobro shvatio, to je uglavnom pop muzika, ali tako? Pa, pop muzika, evergreen i tako da, ali sve je manje mjesta gdje se to može danas svirati i pjevati. Da, inače delimo, imamo zajedničku želju da se zaista vrati. Zato sam i došao ovdje, jer to je ovdje još moguće. Da, meni je drago da ste došli i, i bit će mi još draže kad budem čuo. Šta ćemo slušati večeras? Evo ja bi, ako mogu, dve, tri rečenice o pjesmu. Naravno. To je... Pjesma je koju je izveo Louis Armstrong, to je pjesma What a Wonderful World. Pjesma je snimljena 68. godine. 1999. je uvrštena u Green kuću, znači umjetnosti velikana. Ove godine u New Yorku, u muzeju koji nosi ime Louis Armstronga, upravo je izložba koja nosi naziv 50 godina pjesme What a Wonderful World. Da, kako divan je svijet i kako divna emisija. Nisam ni znao da sam vršnjak s tom pesmom. Bravo! Bravo, Nina! Hvala, Žika. Bravo! Pesma apsolutno
zaslužuje da se otpeva u ovoj emisiji. Ja mislim da je u prvom serijalu otpevao naš dragi Sreta. Sreta. Tako je. Koga ovog trenutka, evo, srdačno pozdravljamo. Sećate se Srete, on je sada frontman, da kažem, i vokalni solista grupe Mostar, Sevdah, Reunion, je li tako? Jeste. I ja se nadam da ću ih zajedno sve ugostiti ovde u ovoj emisiji. Ali, zašto sam počeo celu priču? Zaista je pesma puna pozitivnog duha i ovaj svet zaista može da bude mnogo lepši, ali tu moramo svi zajedno da se potrudimo. Na prvom mestu, osmeh na lice, malo više ljubavi. Pozdravite komšiju, kažete mu dobar dan, kako ste komšije, nasmešite se. Dajte pozitivno sebe, verovatno će se pozitivno i vratiti. Evo još jedan pozdrav za sve vas, naše drage gledalce, i uživajte u ovoj pesmi. Ako može još jedna rečenica samo. Naime, ja sam u duši onaj roker uvijek bio i uvijek sam u nekom džinsu. Malo mi je neobično bilo presvući se u ovu odoru, a to je kreacija moje drage, ali sve ovo zaslužuje ta pjesma i ova emisija. Svaka čast. Hvala vam za kreaciju i pozdrav za vašu gospođu. Hvala. Čekaj, čestitam. Hvala. Svet je lep i može da bude lep. Čekaj, mogu ja prvi komentar? Može. Da. Vidi, ja sam pronašao jednu moju gimnazijalku. Vidi, teško mi se sad odvojiti od nje. Nemoj, izgleda malo ako da se držiš sad za gledanje. Evo, molim vas, molim, okreni se. Vidite ovu raskuš. Ej, opa, idemo, opa. Aj sad ja, evo, oho, op, dođemo, oho. Svaka čast. Kako je lep ovaj svet. Samo jeste. Čovjek mora da pogleda malo oko sebe i Igi nema nikakav problem. What a wonderful world. Evo, izvolite, živi, a ti, mačko, sedi tamo, se čekaj, sad će kraj emisije, ajde. Ajde. Neće. Neće ni da zameri ništa, ja sam malo pre ovaj, izvinjam se, vrištao smeh u jednom trenutku, zato što sam video Žileta kako je počeo da igra. Podsjetili ste me strašno, Žile, ti i tvoja partnerka, ovaj, na Bogdana Diklića i Kristinu u filmu Maratonci. Jao, jeste! Duplo brže! I ovaj, znaš šta, bit će glumac od tebe, nego da sačekaš tih 55, znaš, pa da probaš, stvarno, definitivno. A ti bi da budeš glum, a? Ne, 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 ne. Zašto moraš uvek tako da razmišljaš, to mi uopšte nije jasno. Vidi, nemam pojma. Vidiš meni odljenje selo ovde i uvek dobro, tebi je lako, ti si normalno nenormalan, ali ja sam nenormalno normalan, znaš, to je problem. Vidi, moram stvarno se požalim. Ja, one dođe ovde i sve se obuku, sve u minićima dođu. Pa ko to traži od njih? I šta sad ja da radim? Aha, pitaj ga. Ko traži? Pa razredni starešina stalno govori. Ja tražim. Ja se stvarno izvinjam, deco, ako gledate ovu emisiju, ovaj, dame su prikladno obučene, ali upravo tako izgleda školska uniforma prve ženske gimnazije u Beogradu. Molim, aplauz. Izvolite. Ali... Vratit ćemo se Nina sada. Nina je pevao. Nina, tebi. Nina, kralju. Upravo ono što si hteo, a to je da podeliš jednu pozitivnu energiju i da podsjetiš uopšte sve naše gledalce i uopšte sve ljude na to kako smo nekada razmišljali uopšte o muzici. Ti si apsolutno uspeo i kao što si video, u studio si jednostavno ceo se ozario u neke lepe osmehe. I jednostavno mogu ti čestitam. Šmekirski, zaista. Hvala vam. Sarajevski šmekirski. Samo da pohvalim, čast mi je da sam stao ispred jednog ovakvog orkestra na čelu sa Sofrom. Jesu najbolji, jesu. Najbolji ste. Emire, izvolim. Pa ništa. Ja sam prvo sretan da sam u ovoj emisiji, a još kad sam čuo da će dvojica endemskih Sarajlija i ljudi koje ja poznajem i koji daju jedan štih Sarajevskoj školi rock'n'rolla u smislu baštinjenja onog što je najbolje. Videli ste njihove slike ispred Skenderije 72. godine, jer u ovom poslu je najvažnije trajati. A kad traješ, onda ovaj, umjetnost ima smisla. Oni su, kako bi rekao, sljedbenici one najbolje sarajevske škole rock'n'rolla,
koja se jel, u onim vuninim vremenima malo zaljuljala, ali zahvaljujući njima ona ide dalje i koračava kako treba. Hvala moje ime. Hvala ti veliko. Milice. Dragi Nina, ja se uvek radujem kad neko izvodi neku stranu pesmu, a ja ovu pesmu posebno onako volim. Ja, vi ste to maestralno izveli, svaka čast. Hvala. Bravo, Nina, vidimo se na kraju emisije, izvolite. Bravo, hvala velika. Bravo. Bravo, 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 bravo. Bude, izvolite. E, samo imam još jednu, ostani, ostani. Nino, e, kad smo već u celoj priči imam... Izvini, Dragana, što se... Da, naravno. Evo, ja se... malo pretrčavam, ja sam sebe pretrčim, da kažem jednu stvar. Ali imam jednu želju, evo. Sem toga što je naš dragi Emir izvrstan i glumac i divan čovjek, ali on je i dobar pevač. Sećate se vi kroz one emisije, malo, i u onom prvom priliku smo imali kako peva ovako malo u onom filmu, je li tako, Hajde da se volimo. Međutim, ja znam i kako Emir ozbiljno peva i zamolim te, Emire, da dođeš ovde na scenu, da uzneš ovaj pevački mikrofon. Orkestar je spreman. Ja imam jednu želju i znam da pevaš tu pesmu, a to je... Ajde kad dođemo na scenu, ja sam ti spremio jedno iznenađenje. Bravo! Rekao sam orkestru već da to pripremi. Bravo! Bravo! Malo sam zatečen, ali probaćemo. Vidi, vidi. Ja znam da tu pesmu pevaš. Evo, svjedoka, ništa nismo probali. Svi što probali, ništa nismo probali. Nismo. I ne moramo, zato što znam da ti to pevaš dobro, a pesma je fenomenalna, ja je jako volim. To je pesma koju je peva Halid Bešić, davno i snimljena. Malo je malo dana. A to je pesma je Silma kod Amidže Idriza, Saša Lošić i Mujo Šantić su, dakle, zajedno napravili pjesmu. Saša Lošić je napravio muziku, jedan dio teksta je napravio Mojo Šantićan, Saša Lošić i aranžman je radio Saša Lošić. E, spremite se, dragi prijatelji, da uživate. Da probamo, puno si nafalio. Ako budem falšo, ništa nismo probali. Sofri, probaću. Zapjevaj dušo, pjesmu što mi stvara bol. Ja tebe ljubim, al ti jedva znaš za to. Na ovom svijetu samo tebe imam ja, znam. Molim te dušo, vrati mom životu sjaj. Molim te, dušo, molim te rano, vrati mom životu sjaj. Malo je malo dana, da bi mi ostala sama. Malo je malo noći, da čekam kad ćeš mi doći. Da jedno drugom bol, pjevaj dušo, pjesmu što mi stvara bol. Ja tebe ljubim, al ti jedva znaš za to. Na ovom svijetu, što od sebe traži spas, svega će biti, samo neće biti nas. Vjeruj mi dušo, vjeruj mi rano, samo neće biti nas. Malo je malo dana, da bi mi ostala sama. Malo je malo.
čekam kad ćeš mi doći, da jedno drugom bol stvaramo. Dana je premalo, dana je premalo, dana je premalo. Bravo, Emine! Bravo! Eto mene u sljedeću, ali ovdje. Bravo! Je li ide u drugi krug? Apsolutno. Ilice, ide u finale. U finale. Emire, čestitam, u finalu ste. Bravo, bravo. Mada vidiš, Žile, nije to loša ideja. Da imamo jedno vanredno takmičenje naših gostiju. Specijalnih gostiju, da. Da, da. Gde ću sad opet da se takmičim? Ne, nije Mare mislio na pevače i žirije. Ne, nego na specijalne goste. A na specijalne goste. Ja tebe, Milice, slušam na YouTube-u stalno. Dobro. Znate što, moram da iznesem jednu impresiju, stvarno. Zaista se dugo nisam osjećao ovako dobro kao ova, kažem, vašoj emisiji. Znate, i onda sam cijelo vrijeme... Konto, šta je to što mi je izazvalo tu vrstu impresije? Nekako, ja moram odgonetnuti zašto je stanje mog organizma tako neka plemenita uznemirenost. I skonto sam šta je. Zapravo, ljudi se dijele, znaš, Žiko, na razne kategorije. Na ljubitelje džeza i sevdaha, na ljubitelje planinskog i morskog turizma, na ljubitelje Nes kafe, indijskog čaja, ali generalna podjela je na realizirane i na nerealizirane ljude. Pitanje realiziranosti nije pitanje obrazovanja. Ja sam upoznao ljude koji su čobani, koji su realiziraniji od nekih dvostrukih doktora nauka. Tako znači, je, naš Rus je to ročan i mi smo je upoznali. Da, ovo je emisija koju rade i u kojoj učestvuju realizirani ljudi. I zato vam hvala. Ali imam jednu dopunu. Mislim da ova naša gledanost i popularnost koju imamo, da je upravo rezultat toga što ovu emisiju gledaju upravo realizirani ljudi i ljudi koji znaju šta je suština. Tako je. Tako. Ljudi koji su normalni. Jedini sam ja nenormalan, da se razumemo. Ali... Čestitam, stvarno čestitam i počašćen sam da ste me pozvali u ovu emisiju. Ne znam šta ti kaže, Emire, hvala ti. Sem da smo i mi počašćeni tvojim prisustvom. Tako je. Izvoli. Hvala. Izvoli. Izvoli. To je na dopunjavanje. A mi smo, evo, poštovani gledalci, čuli i videli svih šest kandidata, ne računajući našeg dragog specijalnog člana žirija Emira. Sada će žiri da glasa, mi ćemo da uživamo u retrospektivi njihovog nastupa i čućemo vrlo brzo odluku stručnog žirija. Jer ja sam skitnica, ne draži me mjesto. Ja sam skitnica, bježim mi se često. Jer ja sam skitnica. O danka, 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 o Marija. Zavoleo. Ali pamtim još one livade, one rijeke, one šume i putenke, staru majku dok se smije i ognjište dok me grije. Ali pamtim još
Bela maču E na ne ona E na i ti tu vaj se What a wonderful world Draga publiko, zaslužili su, videli smo i čuli Vesnu Sušu, Mateju Radića, Sandru Ponjević, Blaža Petrova, Slađanu Savić i Nermina Hanjalića. Žiri će sada saopštiti koje je to dvoje kandidata koje po njihovom mišljenju ide direktno u drugi krug. Nakon toga naša publika u studiju glasa za jednog kandidata, a vi poštovani gledaoci širom sveta naravno imate šansu odmah nakon odjevne špice ove emisije glasate za još dva kandidata koja želite da vidite u narednom delu takmičenja. Ko će da saopšti? Evo, Mica. Mica. Tako smo se dogovorili. Kad je teško, Mica? Da, kad je teško. Stvarno je bilo teško odlučiti se za dva kandidata. Ali evo, mi smo se odlučili da prvi kandidat sa naše strane koji prolazi, da je to Mateja Radić. Mateja Radić! Čestitam, bravo! A drugi? Drugi kandidat. Da? Drugi kandidat. Blažo Petrov. Blažo Petrov. Čestitam, Blažo. Čestitam, Blažo, Blažo, Blažo. Čestitam, bravo, izvolite. Dakle, draga publiko, telefone u ruke, na naš interni broj glasajte. Ukoliko želite Vesnu Sušu dalje da gledate i slušate broj 1, Sandru Ponjević broj 2, Slađanu Savić broj 3 i Nermina Hanjalića broj 4. Dok vi glasate i dok ne čujemo vašu odluku, ja ću naše gledaoce podsjetiti ko su naši prijatelji. To je Vitalisove Nogel za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčeve i obnavlja popucale kapilare. Prijatelj emisije Rasen Forte, preparat od semena bundeve, obogaćen cinkom i vitaminom E, koji pomaže u rešavanju problema sa uvećenom prostatom kod muškaraca. U Rasen Forte sprečite da ne bude kasno. NET TV Plus, bilo gde u svetu, gledajte preko 200 XU kanala 7 dana unazad na 6 uređaja u okviru samo jedne pretplate. NET TV Plus, samo original. Prijatelj emisije Vitalisov Sports Cream, koji se preporučuje kod reume artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Moji prijatelji večeras, Modna kuća Balašević i ordinacija za estetsku medicinu doktorke Marije Mitrašinović. Da, publika je odlučila. Sad ćemo videti kako su glasali. Evo gledamo kako je publika u studiju glasala. I kao što vidite, oni su odlučili da dalje ide Sandra Ponjević. Čestitam, bravo Sandra, bravo, bravo. A vi, poštovani gledalci, pravo na našu Facebook stranicu, nikad nije kasno i glasajte za svoje favorite. Glasanje traje 48 sati. Vidimo se sledeće nedelje. Lako noć i prijatno! Nikad nije kasno, da se nam je strasno. Aha, aha, aha. Dobar srce pije, u njegu se pije. Vrela ljubav išla.